Ovaj program sadrži plasiranje proizvoda. Ja sam Bumber, Radmilo Bumber, dugogodišnji turistički radnik i vodič. Bavim se turizmom od daleke 68. godine. 6. marta 68. godine prvi put sam seo u autobus. Za vreme moje, ovako da kažemo, bogate karijere, prešao sam hiljade i hiljade kilometara i po Srbiji, i po Jugoslaviji, i po Balkanu. Tokom putovanja skupio sam mnoštvo raznih recepata. Pa malo ćemo napraviti neku priču, malo ćemo napraviti neku hranu po tim starim dobrim receptima i to će biti i za vas i za nas pravi gušt. Posle boravka na planini, spustili smo se u srce Šumadije, Aranđelovac. Čeka nas dug dan i mnogo zanimljivih lokacija. Nisam dugo bio ovde. Rekli su mi da je negde ovde jedna specijalna mapa. Bilo bi dobro da je nađem, kao bi znao da se snađem gde treba da idem. Jo, ljudi, 2022. godine. A mi u Aranđelovcu. Znate kad sam prvi put došao u Aranđelovac? Nepunih godinu dana sam imao. I da imao dobi dete, veliki kašalj, kašljao sam ko magarac i onda su me strpali ovde da dođem u Aranđelovac. I onda tu smo negde bili, više krevetne sobe, sve su bile mame sa dečicom. A ja sam jedini muškarčić bio sa 9 devojaka. Sad su one već odrasle, velike žene, neka od njih i baka. I onda smo mi svako jutro odavde na Bukulju. Sad su odavde, ne vidim Bukulju, ali ono je tamo preko brda. Šipčili do gore da bi ja iskašljao to što sam imao i izlečio sam se. I došli smo, evo, u Aranđelovac, da snimamo hranu za dušu. Za vas i za nas. Idemo da se prošetamo, idemo da snimamo i svašta nešto ćete da vidite. Kao što vidite, ovdje i dalje vlada praznična atmosfera. Evo mape o kojoj su mi pričali. Evo ga, Aranđelovac. Ovo je jedna od retkih mapa, ovakvih digitalnih mapa, kod nas u turističkim organizacijama. I za svaku pohvalu je, ovo treba pohvaliti. Odlično izgleda, možete sve imamo, vidite, op, evo ga, na glavačke, na gore, na dole, svašta nešto, mi to radimo. Idemo da vidimo kako to izgleda unutra. Naša draga Jelena nas čeka unutra. Ona je pravi stručnjak za upoznavanje sa Aranđelovcem i spremila nam je uzbudljivu turu po lepom gradu. Lepo mi je ovde. Pa nadam se da vam se dopada. Eto, prvi put ste tu. Ja sam, Boga mi, baš lepo. Onako savremeno, ja mislim da u Srbiji ovako modernog informacijalnog centra nema. I ovo napolje s ovim mapicama. Trudili smo se da na neki način svima omogućimo da praktično turistička ponuda opštine Aranđelovac bude dostupna i da bude na ruku svima. Tako da ukoliko dolazite u informativni centar, možete ući, imate jedan zaista dobar prostor u kom možete da izaberete suvenir, da izaberete smeštaj u kom ćete odsesti, da ugostitelji koji imaju svoj smeštaj i raspoložu svojim smeštajnim kapacitetima mogu da obave i prijavu turiste putem portala e-turista, ali takođe tu su interaktivni paneli i u unutrašnjem prostoru, ali i spoljašnji, unutrašnjem gde vršimo prezentacije i gde sam turista može da pregleda ponudu putem sajta, naravno. A opet je jako interesantno to što smo uveli tu novinu interaktivnog panela s polja, tako da nakon 20 časova radnim danima, a 18 vikendom kada informativni centar ne radi, zamislite uveće, onako dođete
iz parka i šetnje sa devojkama da gledate. Odaberete neki dobar restoran ili smeštaj gde ćete odsesti, eto. Možda i kafić, eto. A hoćemo mi da idemo sad da se šetamo do Aranđelovcu, odnosno po banji. Pa hajde ovako, s obzirom da prva tačka i treba da bude mesto gde ste sada, jel da, informativni centar i dobijete sve informacije. Sa zadovoljstvom ću biti vaš vodič i provesti vas kroz park Bukovičke banje. Hajmo polako. Idemo prvo do jednog zdanja koje krije mnoge interesantne priče i legende. Jedno od njih je da je ovde, nedo Balova, mladi Živojin Mišić upoznao svoju ženu. Unutrašnjost ove prelepe građevine je, nažalost, zatvorena za posetioce. Ali Jelena će nam ispričati istoriju hotela Staro zdanje. Biser Bukovičke banje. Staro zdanje. Pored lekovitosti Bukovičke banje, ono što je za ostavština Obrenovića nalazi se u parku Bukovičke banje jeste Staro zdanje. Jedan dvorac i spomenik kulture i svega onoga od čega je nastala Bukovička banja jeste zapravo zalaganje tada Miloša i Mihajla Obrenovića da stvore upravo ovo mesto na kome se sada nalazimo. Moram da naglasim da su se u Starom zdanju održavali svetosavski balovi, da se tu dešavalo lepo dešavanje za samo za sugrađane, odnosno Aranđelovčane, tako da sve nas u Aranđelovcu lepe uspomene vezuju za Staro zdanje. 2020. godine opština je otkupila sada zvanično Staro zdanje koje pripada lokalnoj samoupravi i ono što nama sledi sada i u narednom periodu jeste obnova i rekonstrukcija Starog zdanja, tako da ono čime ćemo se baviti u narednom periodu je da se potrudimo da upravo biser Bukovičke banje ponovo zasije. Ja se sećam kao kresu do Dušovica, imao tada 18 godina, pa dođemo koliva, pa terasa lepa ovde, a ono sladoled, sjajan, bajan, divno je bilo i uživali smo. Idemo dalje da se šetamo, da vas upoznam sa svimi onima što par Bukovičke banje poseduje i po čemu je poznate. Upravo tako, fanfare, upravo sa Starog zdanja su označavale početak smotre umetnosti mermere zvuci, a zbog čega je park sam po sebi poznat jeste zato što je muzej na otvorenom. Hajde da vam pokažem zbog čega. Ajmo. Sad nas čeka jedan svevrsni muzički velikan. Radmilo, svaki kutak parka Bukovičke banje krije jednu priču. Tako da se upravo nalazimo na početku aleje Živana Saramandića. Čuvenog operskog pevača, čoveka koji je pevao starogradske pesme, supruge nevelike dame, isto operske pevačice. A on je čovjek Beogradin, otkud on ovde? Svoje detinjstvo proveo u Aranđelovcu, ali i svoj život je posvetio tome da afirmiše Aranđelovac u kulturnom smislu, tako da je smotra umetnosti mermer i zvuci zapravo na neki način postala i poznata upravo zahvaljujući njemu. Znamo da je on obišao svet, njegov glas je prepoznatljiv u celom svetu bio, ali opet s druge strane bavio se time da svako sazna za kulturu koja nastaje upravo u parku Bukovičke banje i tokom letnjih meseci, ali i tokom čitave godine. Čudo su mi beleženi. Beograđani vole Aranđelovac. Apsolutno. Moje vokalne sposobnosti nisu baš na zavidnom nivou, ali ko zna, možda ja jednog dana zaslužim neku aleju. Recimo aleja velikog hedoniste Bumbera, Radmila Bumbera. Mermer zvuci, park, svašta je nešto ima ovdje. Park Bukovičke banje zapravo jeste muzej pod otvorenim nebom. Kroz aleju Živana Saramandića možda i najbolje možemo da učujemo zbog čega je to tako. Park Bukovičke banje krasi 74 skulpture sa simpozijuma Beli Venčac koje su napravili neke u stvari od najvećih imena iz sveta skulptora i vajara, tako da... Ne samo Jugoslavije i Srbije, nego i čitavog sveta. Čitavog sveta. A ovaj platan je Mihajlo Obrenović zasadio. Da, eto, nalazimo se ispred platana koji je to 1867. lično zasadio knez Mihajlo Obrenović. I stihovi koji se nalaze upravo ovde jesu ispisani tu da svako shvati koliko je u stvari i sam knez voleo park i koliko je želeo da od parka Bukovičke banje stvori jednu jedinstvenu celinu. Oni su doveli hortikulture arhitekte iz Austrije, iz Francuske, jer su pravili i ovde
park i pravili su Beogradu Topčidinu park. Znači, oni su mnogo toga lepog uradili za zemlju Srbije. Kako da ne, pa generalno i banjski turizam i sve banje u Srbiji upravo počele su da kažem, izniču upravo za porodicom Obrenović. Ispred nas se nalazi paviljon Knjaz Miloš. Aranđelovčani to zovu Biveta. Inače je to prva zgrada od armiranog betona napravljena tada u Jugoslaviji i to je prvo točilište mineralne vode ikada u Srbiji. Da mi probamo. Ajmo. Krećemo. Jelena je bila u pravdu. Ovde zaista svaki deo ima svoju priču. Videli smo muzej na polju, a sad ćemo da posetimo još jedan muzej. Noće sam tražio, a znam da ih imam kod kuće, radnice iz Bukovičke banje, iz Aranđelovca. Imam sigurno desetak. Ja sam mnogo volio da dolaze i moji su mnogo volio da dolaze ovde u Bukovičku banju. I evo, našli smo ih ovde. I vidi šta kaže na ovoj radnici. Udovica mnogo mlada. Kojima se soba ladi, ceo život čini som, dok ne dođe ko ja som. Znači, da li somić, da li deverika, da li babuška, ali ovde svega ima i svačega. I ovo su lepe stvari, razdelnice. Kad dođete negde, kupite neku razdelnicu, zalepite marku, nemojte samo da skljocate, jer ovo su trajne uspomene, a možda ćete nekog i da obradujete, da otvori sanduče i da u sandučetu sem računa nađete po neko pisamce. Idemo mi dalje. Da izrimujem i ja nešto. Znamo da ja nisam som. Kad gušte, kad je lom. Ne postoje mnogo mana. Sve što spremim za dušu je hrana. Piletina je nešto što svi volimo da jedemo i upravo zbog toga danas vam dajemo recept za Cordon Bleu, švajcarsku verziju Karađorđeve šnicle. Cordon Bleu, potrebno vam je 4 pileća filea, biber, 3 kašičice vegete, 200 ml vode, 2 kašike otopljenog maslaca, 2 čajna belog luka, pola kašičice origana, 100 g kuvane šunke, 100 g tvrdog sira, 1 kašika maslinovog ulja. Za paniranje 80 g prezle, 2 kašičice slatke aleve paprike, 2 kašike parmezana. Pileće file pobiberite i dodajte im vegetu. U posudu stavite vodu, vegetu, otopljeni maslac, beli luk i origano. Kuvajte još par minuta pošto provri. Pripremite smesu za paniranje tako što ćete pomešati navedene sastojke. Na pileće file položite komad šunke, preko nje komad sira. Zatim presavite file i učvrstite čačkalicama da vam sastojci ne pobegnu. Meso umočite u tekuću smesu, a zatim u smesu za paniranje pa stavite u tepsiju s maslinovim uljem. Prelijte ostatkom tekuće smese i pecite oko 45 minuta na 200 stepeni. S obzirom da je ovo jelo dosta fotogenično, ne zaboravite da ga fotkate za društvene mreže. Radmilo, nalazimo se na mestu zapravo gde je 1839. godine napravljena u čast dolaska knjeginje Ljubice prva kaptaža mineralne vode u Srbiji, prvo točilište mineralne vode u Srbiji, ali 1907. godine se zid ova zgrada je zapravo završava, to je paviljon Knjaz Miloš, u to vreme prva zgrada od armiranog betona, tada napravljena, a ono što smo obnovili 2016. godine nalazi se upravo sada u ovom stanju. Za rekonstrukciju samo paviljona Knjaz Miloš dobili smo nagradu Evropa Nostra, nagradu Evropske unije za očuvanje kulturnog nasleđa, ali ovo mesto na kome se nalazimo specifično je po tome što smo upravo 2016. godine uspeli da 3 različite vode dovedemo upravo u paviljon Knjaz Miloš, tako da ovde pored talpare, izvora, đulare, pored vas se nalazi topla kisela voda i ona upravo zbog toga što je topla mora sve vreme da kaplje da bi se temperatura vode zadržala. Pa da probamo. Živo li? E! I vidi sad, lađa, hrana za dušu.
Da. Podnetili su mi ovde lađu Ana za dušu, gde je recept, današnji recept. Danas ćemo nešto lepo spremati ovde u Bukovičkoj banji. Za sada neka bude tajna, a mi idemo kod lovca da uhvatimo neku ptičicu. Ja nosim ovu vodu. E pa, dragi moji, došlo vreme da vam otkrim šta je naše današnje jelo. Ovo do sada nismo pravili i siguran sam ćete biti oduševljeni. Penjamo se uz Bukulju, snega na planini ima. Ja sam našao, pored kisele vode, našao sam recept. Kaže recept hrana za dušu. Lađa, lađa, stigla je u moj džepčić. A lađi kažu, kuvat ćemo i spremat ćemo danas paštetu od divlje patke. I zbog te divlje patke mi nećemo imati one uobičajene priče, kupovine i ostale stvari. Sve ćemo nabaviti ovde na imanju. I kiseo kupus, i patku, i turšiju, i sve ima na imanju. I sve ćemo sad to dovadimo. Idemo kod gazirice. Ona mi je već jutro rekla, očerupala je patku, sredila je patku, da će sad imamo mi samo da je tu moju patku da stavimo u vodicu i da bučkamo i da pravimo pašteticu. Gde sam ja prvi put ja? Kao klinac, moj teča je bio Slovenac, Franjo, i on je svaki red je išao u lov. Te guska, te patka, te zekan, te ovo, te ono. I moja baba Mica je pravila sjajnu paštetu od divljači. I tada sam kao klinec priputio i lebao da vruć hleb i onako mazao. Ma to je milina bila. Ja se nadam da ćemo bar stvići tu paštetu sad da je napravimo. Znate da ja kad spremam jelo, ništa ne spremam manjka. Zato s našom Ljiljom idemo u riznicu u kojoj se krije nešto mnogo lepo, ali i ukusno. Evo, sad dolazimo po salate. Ušte lepo. Ništa bez zimskih salata. Zimske Turšija, salata. Imate ovde, imate, ovde imate i slatko i džemove. Sve salata. Ima, sve ima. To je kao iz bakine kuhinje. Super. E, sad, treba mi pomoć. Znam sam ja došao. Normalno. Evo, sad jedno je kiselo kupus. U jedno je kiselo kupus, u jedno je turšija. Evo, sad ćemo prvo da izvodimo kiseli kupus. To je pola glavice. Pola glavice. Ostaje mi to za... Pa gledaj koliko nas ima. Puna kuća ljudi. Dobro. Bogu hvala. Hvala Bogu. Evo sad dajte i meni ovo. Ček. Tako. Ček da vidim kakav je ovaj kupus. Može da se proba. Može. Kao na pijaci. Kako probate na pijaci? Nikako. Ma morate. O, pa mora da se proba. Jo. Evo ovde turšija. Ima krastavčića. Ima neka ljuta. Somborke. Te. Evo, zelenog paradajza, karfiola. Dobar vam je onaj kajmak. Odličan je kajmak. Kažete domaćici, nek napravi još malo, da je kupim još neku kravu da pravi kajmak. Može. Vredna je ona, hoće. Evo, ovo je turšija kao kristal. Kao kristalka. Vidim. Dobar vam je. E, ću da probam. Probajte slavno. Malo. Ako je karfiol dobar, sve je dobro. Je ljut. Rezivo. Rezivo. Pikant. Da. Boli glava. Ne sme da boli ništa. Na koji su ovi? A to su od supruga, preci. Ovo je Maksim koji je bio hajduk. Hajduk, inače, pravi hajduk. Pravi hajduk, pa vidite odelo, vidite naoružanje. Poreklo je sa Đurđevića Tare. Ovo je Jurio Turk ili... Turci su ga, istigli su ga, nažalost. Ovo je pravo lovačko imanje. Ekskluziva za vas. Snimali smo rođaka čuvene filmske zvezde, Bambija. Kažete mene, dakle vam ove životinjice? Ove životinje smo mi dobili na poklon od izološkog vrta, od gospodina
već pokojnog sada Vuka Bojevića. Iz Beograda. Iz Beograda, jer smo mi bili članovi ekološkog pokreta zelenih u ono vreme dok je on još bio... I vi to gajite. Da. Sad i vidim tamo se ove u drugom stanju. Jeste, imat ćemo mlade muflončiće, Bogu hvala, i mi to umnožavamo i to su naši ljubimci. Neko ima psa ljubimca, neko mačku, a mi imamo... A vi imate jelena lopatara. Tako je. Oni mogu da budu opasni. Ovde nisu. Mi hranimo, imaju sve uslove, nemaju razloga da budu ni agresivni, imaju svoje periode parenja i ostalo, ali to... Ričard, kad su... Da, da. Stvarno? Da, da. Ona prava Rika Jelena. Jeste, pravo. Super, super. A kažete meni, ove koke što se šetaju... Što se mi veru po drveću? A to su divlje koke. Kako divlje u šumi? Divlje, pa kako u šumi divlje koke? Inače su došle, pobegle od komšinice i sad su vaše koke. Naselile. Pa normalno ima hrane, vidite sa šta sve jedu. Jedu kukuruz, jedu suv hleb. To sve njima odgovara. One su ušle, teško će da izađu. A kažete mi, ovo lovci su doneli? Da. Meso, da. Sve su pripremili? Jesu. Spremni smo i opremljeni za kuvanje. Enterijer je skroz u skladu sa celokupnim konceptom lovačkog raja. Nadam se da se neću zameriti naše domaćici, pa da ja završim među ovim trofejima na zidu. Ču da radimo nešto? Red bi bilo. Ajmo da mi da kuvamo ovog patka. Baš. Ajmo. Lepa. Lepa. Odakle stigo patka? Sa Dunava. Sa Dunava? Odakle sam Dunava? Srebrno jezero, Veliko Gradište. Evo ga, lep patik. Da. Kako je lep. Polutka. Žuti se kao dukat. Kao dukat. Ajde ga stavimo ovo. Ajde vi sipajte blago meni. Sipajte ovo tu vodicu. Ovdje imamo beli luk. Imamo pavlaku. Imamo kajmak, crni biber, senf. Tako je. Sapunjara. Mast. Bujan. Od? Od kvočke. Masno. Masno. Tako je. Nama treba kokoro, sad treba da se kuva. Pa da vidimo, mislim da je mlada. Znači, jedno 45 minuta. A više. Više, pa sad treba, lepo je ono kaže. Sad, malo. Ajmo mi onda da radimo, ajmo mi da se malo odmori, popijemo kaficu, da se vraćamo sad treba. Ajde, ajde. Za vas kojima je prethodno jelo možda preobimno, imamo jedno jednostavnije i laganije. Salata od kukuruza i susama. Potrebno vam je 400 g kukuruza, 20 g susama, 250 g slanog krem sira, 180 g kisele pavlake. Skuvajte kukuruz i propržite susam. Ostavite oba sastojka da se ohlade. Nakon toga sjedinite ih sa krem sirom i pavlakom. Mešajte da smesa bude ujednačena. Služite uz što god želite, jer ovo jelo ide apsolutno sve. Prijatno! Gotovo. Raspala se kočka. Odnosno dečko ovaj. Tako. Ja sam gledao pod rep. Ajde. Ajmo. Opa ga, evo ga. Evo ga, batačić. Pohvatati to. Ovo je prava ona sapunjara. To vaš? Kroz sir. Skinut ćemo ovo malo da nam boju ne. Dobro. Je lepo. Da ne smete. Tako je. A što tu skinu? Pa tamna je boja. Da mi ne promeni. Pa štete? Tako je. A šta da radite s tim? Stavit ćemo kad budemo pržili kajganu. Pa nego. Dobro. Tako, stavi. Nema, tu se ne baca. Sve se upada. Pitam ja, plašim se ja da se ne baci. A hoćete da rendamo beli luk ili seckao beli luk? Rendat ćemo. Hoćete da ja rendam ovde, dajte da to može. Ubrzamo. Ajde, malo. Kolega, izvodite. Ajde, hvala, hvala. Kad se udruže dva kulinarska stručnjaka, svi ide kao po loju. Današnji ručak će biti hrana i za dušu i za sva čula. Znate šta je ovo? Da se jadaćem. A može, ali ja sam nešto slaba u to. Pa ja jesam slab, ajde. Ajde, ajmo za... Za sok. O, na sok. Dobro, šta je? Dobru rakiju. Šumadijski čaj. Ajde. Može.
Divo koje duže? Ne. Dobro, dobro, ajde. Ja sam ga ovaj zahvatila više. Kako miriše, hm? Lepo miriše. Još i nenapravljena. Pa mi će posle. Mi će posle supicu. Da, prvo supica ide. Od patka supice. E, sad ćemo prvu turu. Sve smo stavili. Sve? I ovako preko ramena. Evo, izvoli. Kolega, dobro nam je prolazno. Dobro nam je prolazno vreme, čekaj, dobrišemo ovo. Evo. Da ovo bacimo. Tako. Furunu. Idemo sada sa miksom. Tako je. E, kako beše tajni začin? Tajni začin, šta ćemo? Vinjak, konjak, slaninu, crni luk, senf, kajmak. Aha, naučio sam. E, sada. Hoćemo i pavlaku i kajmak ili samo kajmak? Hoćemo crni luk. Evo ga, crni luk. Malo. Lečki. E, je li bio ljut kad ste... Nije, malo smo plakali. Sjećam se ja i moja tašta je bila ljuta na meni, prva i druga i treća. Sve su mi tašte bila ljuta. Koja nije? Pa sve. Sve? Sve. Sve su. E, ovo je onaj što ne valja ništa. Ona je odvrt. Ona je odvrt. Odvrt. Ali vruć hleb kad sam malo prejeo, joj, bilo je super i bilo. Malo pavlake, malo kajmaka, malo... Išći mi ću da ga... E, ovo je najbitnije. Mast. Domaća. Svinska. Svinska. Uhu. Kako miriš? Lepo miriš. Da. Ovo je ni u sedam gora ispravno. Da. A da bi ovo bilo kompaktno, morat ćemo malo infuzije. E, sad, šta mu nedostaje? Ajmo da vidimo, možda soli. Nedostaje masnoće. Još? Da. Vidi se kad se muti. Neće da se zalepi. Neće da se napravi kremasta. I malo soli treba. Ja bi malo soli. Da. Po meni bi čak malo i bibera, ali nećemo. Ga. Naša pašteta skoro gotova. A miriše. Super miriše. Miriše. I sad bi to bilo ono čiča miče i gotova još jedna priča. Tako, tako je. Samo da probamo još jednom slanoću. Ajmo. Ili prstiš da mi apite? Ne. Meni nikad slano, vi probajte vi. Ja nisam pristalica slanog. Meni je dobro. Da. Posle ko hoće neke soli. Da. Može tako. Odlično. Ajde. Još ovo kad odstoji i ohladi. Za sat i po vremena idemo da jedemo. Postalo je obavezno fotkati jelo prego što ga pojedete. Neko ga niste slikali, niste ga ni jeli. A ko sam ja da ne poštujem trendove? Što se mora, nije teško. Lep dan do podne. I po podne. Sunce sija, lepo je. Ste zadovoljni? Sa ovim druženjem sa mnom. Odlično, kolega. Samo da vidimo šta smo mi napravili. Ajde da probamo malo. Ajde. Ko će prvi da probamo? Ja ću malo hleba. Džaba. Če neko hleb. Džaba od priče mora. Ovo je kakav hleb, ovo je bez kvasa. Tako je. Pa kako porasao ovako? Porasao je zato što smo mu pevali. Stvarno? Pomesili, da. Kakav ste vi Đavolčić. Ja sam Anđelčić. Đavolčiću, Đavolčiću. Da, mora ljubavi u svemu da bude. Pa uvijek. A normalno. E, hvala. I hleb bez ljubavi je ništa. Hoćete vi panje malo? Malo. Malo, pa ja moram kad se sekli ovako. Podelit ćemo nas dvoje, pošto smo mi danas delili posao, delili smo sve, delit ćemo i hleb. Može? Evo, izvolite, može. Od vas,
od vas sve hoću. I prevarili ste me za, kako se zove, vodi vas posljedna priče. Pa nisam htjela, ali tako. Prevarili ste me za jadac, jadačili smo se, svašta nešto. Aj, živjeli malo. Živjeli malo. Ovo je divna tamljanika, lepo vino, mirisno. Da, uz ovu hranu baš prija. Hoću prvo da provamo malo ovog kajmaka ili pašteta? Prvo pašteta, da vidimo šta smo radili. Mogu da vam sipam? Naravno. Gde nađaste uliko malecke ove kašićice? E, to je doza. Doza? Kolega, mora da se dozira. Ovo je doza za jedan zalogaj. Ajte, vama normalno sipam. Normalno. Šta sam? Evo. E, sad ćemo da vidimo šta smo nas dvoje napravili. To mi se napravili super. Samo da vidimo komentar. I kako ide ta paštetica? Jel dobro, ja sam pojel. Pašteta bez ovog hleba nije pašteta. A ovaj hleb bez paštete i kajmaka nije hleb. Moram da kažem da je vino zaista sjajno. I Ljiljo, ne znam kako ga spremate, ali ovo vino davno nisam osjetila lepši miris tamljanike. Da, to je sve divlje. Divlje grožđe i to je to. Divlja patka, divlje grožđe. Mi bi to mi. Kombinacija super. Zdravlje i zdravlje. Ja se vama zahvaljujem na domaćinstvu. Bili smo lepi domaćini, lepe domaćice. Lepo smo napravili. Bilo bi baš danas lepo ako uživati po lepo vremenu u ovoj lepoj banji. Drago mi je, Radmilo, i uvek ste dobrodošli. Hvala. Nadam se da ste pronašli u Bukovičkoj banji i Aranđelovcu mater malo hrane za dušu. I dve hrane za dušu, nisam do duše našao opet ženu, ali nema veze. I zato, dragi moji, eto, pozdrav iz Aranđelovca, bilo nam je lepo, bilo nam je divno. I vidimo se već sledeće nedelje. Živjeli. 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 Ovo je bio jedan baš uspešan dan. Svašta smo nešto videli, napravili smo dobru trpezu. Još uvijek se nisam oženio, a Bože moj, ima vremena, ne želim ja nigde. Mi idemo da uživamo u klopi, pa se vidimo ubrzo u sledećem guštanju koje sam pripremio. Neću odati šta je, nigde je. Neka bude iznenađenje. Ovaj program je sadržao plasiranje proizvoda.